ljudi trebaju sada da isperu sve te površine i mi smo, mislimo da je vreme da krenemo, mi smo već počeli da delimo ta dezinfekciona sredstva, što je najvažnija informacija od svega ovoga što smo pričali. Dakle, mogu kod nas u komunalcu da podignu ovaj natrijum hipohlorid, potrebno je samo da se jave portirskoj službi i da donesu posude u kojima će to nositi, a danas smo i na terenu sa nekom cisternom i delit ćemo svima koji u tom trenutku budu tu ili na svide ili budu u dvorištu, dakle delit ćemo im na licu mesta i potrebno je da sa tim sredstvom isprskaju sve one površine koje su bile u dodiru sa vodom, dakle nije potrebno celi zid ako je voda bila 30 cm, da posle toga lepo to proluftiraju i koliko ja znam, opština je obezbedila, trebalo bi da stignu, valjda ponedeljak ili utorak, 70 sušilica, pa će se i to ljudima podeliti, da na kraju, posle svega, posle dezinfekcije se osuši vlaga, da se zidovi prosuši i da se te podrumske prostorije vrate u neku funkciju.